Vanja Rusan da u Melencima zbog preopterećenosti bolničkih kapaciteta u Zrenjaninu trebalo bi da se pripremi za prihvat obolelih kojima će biti potrebna posebna nega. Jelena Milićević nam ponovo donosi najnovije informacije. Jelena, u kojoj fazi su pripreme i kada će biti prihvat prvih pacijenata? Kao što sam već ranije rekla, u Zrenjaninskoj bolnici veoma malo mesta je ostalo za prijem novih pacijenata, iako u zgradi stare hirurgije u samoj bolnici se pravi jedno COVID odeljenje, to se plašimo da neće biti dovoljno, a u Zavodu za javno zdravlje kažu da svakog dana postoji veliki broj zaraženih prema analizama koji oni rade na teritoriji celog Srednjeg Banata. I najugroženija je opština Nova Crnja s razmerno broju stanovnika, tamo ima 53 obolelih. Banja Rusanda jedno svoje odeljenje pretvara, odnosno jednu svoju zgradu pretvara u COVID bolnicu, a direktorka Banje Zorica Ćulibrk je moja sagovornica, pa da čujemo kako će sve to izgledati i kada može početi prijem prvih pacijenata. Dobro veče. Znači, od danas, od 14 časova, znači, mi smo ušli u COVID sistem. To je, znači, nekih 60 postelja, znači, jedna petina ukupnog posteljnog fonda Banje Rusande u COVID sistemu za sada. Ukoliko bilo bude potrebe da se još dodatni kapaciteti uključe, naravno da ćemo to učiniti. Svi pacijenti koji budu bili upućeni u našu ustanovu će biti prethodno dijagnostikovani i trijažirani na infektivnom odeljenju Zrenjaninske bolnice, tako da će nam se upućivati pacijenti sa lakšom kliničkom slikom, eventualno sa srednje teškom kliničkom slikom. Naravno, sva terapija koja je potrebna takvim pacijentima je obezbeđena i u našoj ustanovi, znači kiseonična potpora, zatim određene vrste antibiotika, kortikosteroida i tako, bronhodilatator i tako dalje, sve što je potrebno. Ono što sam ja rekla sada u samom uvodu jeste da je to jedna zgrada faktički u Banji Rusandi. Znači jedna zgrada, znači osmi paviljon je kompletno pretvoren u, odnosno određen za smeštaj COVID bolesnika. Znači biće potpuno odvojen, obeležen. Znači pacijenti koji će se tu nalaziti neće imati nikakvog kontakta sa ostalim pacijentima, a isto tako i osoblje koje će raditi sa tim bolesnicima je određeno, znači 4 lekara i od 4 do 8 medicinskih tehničara sestara za sada i svi oni će samo raditi u tom delu bolnice, tako da ostatak bolnice će normalno funkcionisati, zaista nema nikakve opasnosti jer mi sve svoje pacijente, kako one koji pristižu preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, a tako i komercijalne. Trenutno u toku nam je i prijem korisnika PIO fonda, znači primili smo konkretno danas nekih 100 penzionera, tako da će taj deo u potpunosti normalno funkcionisati. Svi su oni testirani, tako da je bezbednost, da kažem, na maksimalnom nivou, naravno sve u skladu sa preporukama kriznog štaba i Vlade Republike Srbije. Ono što moramo spomenuti jeste i akreditacija koju ste skoro dobili. Šta ona znači za Banju Rusanda? Od izuzetnog je značaja, jer time u stvari dokazujemo da zaista radimo prema svim propisanim pravilima. Zaista smo dobili, znači, na 7 maksimalnih godina, koliko je moguće tako dobiti akreditaciju. Ovom prilikom hoću da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, pre svega Pokrajinskom sekretaru profesoru doktoru Zoranu Gojkoviću, jer zahvaljujući Pokrajinskom sekretarijatu su obezbeđena sredstva na osnovu kojih smo mi mogli da sprovedemo tako nešto. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i svakako vam želimo što manje pacijenata. Čuli ste i u Banji Rusanda, postojaće jedan deo za COVID pacijente. I na kraju ono što još moramo reći jeste da među zaraženim na teritoriji Zrenjanina je 50 medicinskih radnika. Za ovo veče toliko iz Zrenjanina. Studio. Jelena, hvala najlepše na ovim uključenjima.